Sve je šokirala vest da se poznati pevač Hari Žinović i Melina Džinović razvode nakon 10 godina braka. Oni su emotivnu vezu započeli još 2002. godine. Dobili su dvoje dece, ćerku Džinu i sina Kana i u brak su stupili 12 godina kasnije. Blizak izvor za Pink RS izjavio, Haris i Melina su doneli trenutno najbolju moguću odluku za njih i njihovu decu. Haris se već iselio iz njihove vile na Senjaku, a Melina je ostala tamo sa decom. U toku je proces razvoda braka, kasnije će biti određeno kako će imovina biti raspodeljena među njima. Oni su se odlučili na sporazumni razvod, budući da njihov odnos nije štimao najbolje već neko vreme. Otkrio je ovaj dobro obavešteni izvor blizak porodici Džinović. Melina i Haris su se upoznali 2002. kada su započeli vezu, a Melina je tad bila na trećoj godini studija. Njihove emocije su planule, ali nikad nisu volili nešto da preterano pričaju o svom privatnom životu. Međutim, Haris je jednom priznao da su se jednostavno pronašli. Kako je godinama kasnije priznala, Melina je započela vezu sa Harisom bez puno razmišljenja. Njih dvoje su se venčali nakon 12 godina zajedničkog života, 2014. na jednoj luksuznoj jahti, svi su pisali o toj svadbi, koja je bila usidrena nadomak Dubrovnika. Međutim, očigledno nešto nije štimalo, jer ipak posle 22 godine braka odlučiti se za takav korak znači da više očigledno nema spasa. Sada mediji dosta pišu o potencijalnim razlozima za ovo. Recimo, Blic je preneo da su oni važili za skladan bračni par, ali da se navodno nisu slagali oko jedne veoma bitne stvari, a to je način vaspitanja njihove dece. Njihov sin Kan se nikad nije javno eksponirao, ali ćerka Džina je jako aktivna na društvenim mrežama gde objavljuje provokativne fotografije, a to se, kako prenosi Blic, Harisu navodno nije dopadalo i nije mogao to uopšte da podnese. Izvor za skandal je rekao, Harisa mnogo brine Džina jer sve o njima dospe do medija, a najviše preko Instagrama. Već je upozorio da sakrije neke objave i ona je obećala da će biti oprezna, ali ne vredi. Mediji od tad sve više pišu o njoj, zato što je u vezi sa nekim mladim fudbalerom. Melini je u celoj priči najgore, brani ćerku i kaže da sva omladina ima Instagram i da Džina nije kriva jer nije mogla da bira da li će tata biti poznat. Za sada je jedva uspela da smiri Harisa da ne ispadne još veći haos, ali je Džinu zamolila da smanji objave na minimum. To kaže ovaj blizak izvor za skandal, ne znamo da li je ovo istina, ali eto, tako prenose mediji. Inače, Hari Žinović je jednom prilikom pričao za medije o tome kako Melinini roditelji u početku nisu bili za njihov odnos, ističući da je jedan od glavnih razloga zapravo velika razlika u godinama. Sećam se da sam je govorio, proći će to brzo, vidjet ćeš kad saznaju da si trudna, sve će biti drugačije. I upravo je tako i bilo. Sad su ludi od sreće što su dobili unuku, istakao je Haris u jednom intervju. Tako da eto. Inače, Haris i Melina su doskoro živeli u vili na Senjaku. Sada je tu navodno ostala samo Melina, a Haris se iselio, a tu kuću su gradili nešto godinama. U ovaj projekat je pevač uložio, kako se pisalo, oko 2 miliona evra. Radovi su trajali toliko dugo zato što je Haris neprestano menjao stvari, nacrte, te su se već izgrađeni zidovi rušili kako bi se sve uklopilo u njegovu viziju idealnog doma, o čemu je on pričao i javno. Priča se da svašta poseduje ova kuća, nalazi se tu i ogroman bazen, podrum vina, iz različitih krajeva sveta, zaista tu ima svašta nešto. Melina se oglasila povodom ovih priča za medije i rekla, razumite me, ne bih na tu temu, hvala na pozivu, prijatno. A Haris je rekao, ne mogu davati komentar, spremam se da idem na put, sad ne mogu da dajem nikakve komentare. Tako da je samo to rekao. Sad se spekuliše da je mogući razlog to što je Haris stariji od Meline čak 30 godina i da je zapravo bila ta razlika u godinama presudna što se tiče njihovog braka, ali neko ni u to ne veruje. Ipak nikad nisu ni krili koliko su se zapravo voleli. Haris je sam priznao da uopšte nije lak čovek, da je jako zahtevan, i da su oni imali na 24 sata dnevno zato što odlično funkcionišu i da su se prosto našli. S druge strane, i Melina je pričala da se u Harisa ludo zaljubila i da je otišla sa njim ne razmišljajući ni o čemu drugom, što je na kraju, kako ona kaže, ispalo super.
Ona kaže, mi smo se naprosto povezali, Harry me od prvog dana fascinira svojim stavom, razmišljanjem, odnosom prema životu, što se do danas nije ni promenilo. Maksimalna mi je podrška, ne guši me, gura me kroz život, pomaže mi da budem bolja u svemu i time me svakodnevno osvaja. To je ispričala jednom prilikom modna dizajnerka za Hello. E sad, šta je tačni razlog njihovog rastanka ne znamo, ali da je bilo nagoveštaja da će se to možda desiti, ne možemo reći da nije. Mediji su pisali o tome. Desilo se to da je njihova ćerka Gina Džinović, koja je veoma aktivna na Instagramu, pre 2 godine otkrila pojedine detalje iz porodičnog doma. Ona je u jednom od svojih objava tad navela da njeni roditelji Melina i Harry spavaju u odvojenim spavaćim sobama, prenosi Espresso. Sve to je izazvalo brojne komentare na društvenim mrežama i mnogi su tad smatrali da ona ne treba da intimu iznosi u javnost. E sad, mnogi se pitaju, ako je ona već tad otkrila, a to je bilo odavno, koliko onda Harry i Melina nisu zapravo zajedno. Mnogi se pitaju kome će pripasti ta kuća na Senjaku, pogotovo zato što je rađena toliko dugo, a oni su se pre samo 3 godine tamo uselili, a na terasi Harry Žinović je ugradio čak i džakuzi koji, kako je tad pisao Kurir, je koštao čak 7.000 eura. U kući je također uređena i teretana, sala za proslave, spa centar, a mediji su čak pisali da je Harry sebi napravio i specijalan muzički studio i nabavio zvučnu izolaciju kako pevanjem ne bi narušio mir u kući ukoliko njegova deca žele da uče. Tako da, šta će sad biti, ostaje da vidimo. Da li će Harris odlučiti na ovu temu da priča, malo je verovatno, pošto nikad nije voleo da iznosi detalje iz privatnog života. Također, isto Melina ne deluje kao neko ko voli da priča preterano o privatnom životu, tako da će verovatno mediji nagađati ili će proveravati te njihove bliske izvore, pa će možda saznati koji razlog ovog razvoda, koji je zaista šokirao sve zato što su veoma poznat par, zato što su 2 decenije zajedno i veoma je čudno kada se tako nešto desi, pogotovo kada ste javna ličnost i kada je sve to onako medijski propraćeno. Šta vi mislite o svemu ovome? Šta bi mogao da bude glavni razlog ovog razvoda? Da li je razlika u godinama? Da li je neslaganje oko vaspitanja dece? Ili mislite da je nešto potpuno drugo? Šta će se sada ovdje dešavati? Ko će gde živeti? Pišite mi vaše mišljenje u komentarima. Lajkujte ovaj video, naravno ako vam se dopao, i ne zaboravite da se subscribe-ujete na Trending.